Za stanje protipožarne opreme u zgradama nadležni su sami stanari, skupština stanara na čelu sa upravnikom ili profesionalnim upravnikom. To je sve utemeljeno u zakonu o stanovanju i održavanju zgrada, te samim tim građani su najodgovorniji za stanje protipožarne zaštite. To nije toliko opterećujuće i skupo koliko bi moglo da zaštiti prvenstveno živote tih ljudi i naravno njihovu imovinu. 2017. godine imali smo 1289 intervencija, dok smo, na primjer, 2018. godine imali smanjenje od nekih 43%, to jest 732 intervencije, od čega je bilo 478 požara. U gradu Boru imamo ukupno 11 visokih objekta, gde se visina objekta računa više od 33 metra od najniže etaže, dok pored toga imamo još nekih 30 objekta spratnosti od 6. do 9. sprata. Najveći problemi jesu u onim objektima, više spratnicama, gde je stanje protipožarne opreme loše, ali ta nadležnost je na samim stanarima i upravnicima zgrada koji tu opremu trebaju prema zakonu o stanovanju da održavaju ispravnom i funkcionalnom. Najveći problemi sa kojima se susreću vatrogasci i spasioci jesu nepropisno parkirana vozila na protipožarnim putevima i na mestima gde je predviđeno da vatrogasno vozilo bude smešteno u slučaju intervenisanja u stambenom objektu. Pored toga, naravno, pomenuo sam da je i stanje protipožarne zaštite u zgradama isto takođe vrlo važno i bitno. Određeni broj upravnika je zainteresovan i dolazi ovde kod nas da se raspita kako, na koji način može da i gde može da izvrši nabavku te protipožarne opreme, dok, nažalost, veći broj i samih tih upravnika i, naravno, zgrada nema adekvatnu protipožarnu opremu u tim objektima. Ono što pripadnici Odeljenja za varne situacije rade i koriste svaku priliku na gostovanjima u medijima, zatim na sastancima u gradskoj upravi i svuda, naravno, jeste to da želi da ukaže na opasnost koju nosi neadekvatna oprema, mislim na protipožarnu opremu u zgradama, i zaista težimo da podignemo bezbedonosnu svest naših građana na znatno veći nivo da bi uspeli da zaštite svoje živote i, naravno, imovinu. Na teritoriji Borskog upravnog okruga, to je Odeljenje za varne situacije Bor, trenutno imamo 74 vatrogasca spasioca. Nedavno su radni odnos zasnovali 5 novih kolega koji su bili primljeni po prethodnom konkursu. Trenutno je u toku još jedan konkurs gde očekujemo prijem još 10 vatrogasca spasioca na nivou celog odeljenja, 5 za vatrogasno-spasilačku jedinicu u Boru, 3 za vatrogasno-spasilačku jedinicu u Donjem Milanovcu i 2 vatrogasca-spasilaca za jedinicu u Kladovu, čime bi se brojno stanje vatrogasca-spasilaca znatno poboljšalo. Takođe, što se tiče vatrogasnih vozila, trenutno imamo 36 vatrogasnih vozila, očekujemo uskoro i realizaciju projekta pogranične saradnje sa Republikom Rumunijom, to je strateški projekat Ministarstva unutrašnjih poslova i Sektora za varne situacije, gde očekujemo da dobijemo određeni broj terenskih vozila i čamaca, što bi nam mnogo značilo za kvalitet i efikasnost u našem intervenisanju. Takođe, mogu da pomenem da postoje još neki projekti pogranične saradnje lokalnih samouprava, kao što je to Gradska uprava Bor i Gradska uprava Majdanpek, gde ćemo u nekom narednom periodu takođe zanoviti ta vatrogasna vozila, čime bismo bili još efikasniji.